Malo koke, orko. Evo nam gore kozice. Dobila je novi krov i nova vrata. Malo kukuruzica. Kukurica. Voli inače kukuruze. Evo i koke voli kukuruz. I ja ćemo malo da nahranimo. Eto tamo. Eto neka. Eto ga. Vidiš i one vole kukuruz. A ti vi da izađeš, a? Evo sad ćemo da izađemo. Evo nas malo u šetnici. Dođi. Bilkica. Idemo polako, idemo. Ajde, idemo. Idemo polako. Evo nas malo u toru. Hoćemo li tor? Ajde. Ajde ulazimo u novi tor da ga isprobamo kakav. E tu. Tu. Vidite. Leža je koristena od koka. Malo je žilova. Nije tvrđa. Može se uvijat. Ali dobra je mreža. Mi smo to nešto kombinirali, pravili. A ovo što vidite. Povelik je tor. Sada ovdje jaslo. Voda, tako to. Tu je ispod nekog velikog bora. Sa njim je uklopljeno. Malo lišća, tuda sijena. I ovo je se odmah tu dopalo. Ona ne bi, on je malo van tora malo ćemo prošetati. Hajde, dođi. Idemo malo kroz šiljike i livade. Ajde, dođi. Kroz šiljike i livade, hajde, dođi, idemo. Ajde. Aha, da vidimo šta je tu našla. Danas je lijep dan, ugrijalo je u našem lijepom mjestu. Ajde. Šta je?